Gospodine, ja ću vas stavim ovdje, pošto je dokumentacija koju možete da pogledate. Mi smo praktično u nekim predizbornim aktivnostima i sve što čujete treba primati sa rezervom i provjeravati, a na nama je da damo odgovor na sva vaša pitanja i na početku da vam kažem odmah da očekujem od vas da nastavite ono što radite kako radite i da budete objektivni koliko to treba da bude objektivna i televizija i štampani mediji. A obzirom na sve to, dakle, vi ćete tek imati prilike da vidite raznorazna podmetanja koja će se pojaviti u nekim predizbornim, pa naročito u nekim izbornim aktivnostima koja slede. Ali ne smete, dakle, pošto je činjenica da je zajedno sa Demokratskom strankom ubedljivo ispred SNS u Kragujevcu, po njihovim proveravanjima i anketama, ubedljivo, to znači natpolovično, to možete njih da pitate ako smeju da vam kažu. Ja, dakle, nemam problem da vam odgovorim na sva pitanja koje budete postavili, pa i na ovo pitanje koje uopšte nije škakljivo. Za njih ješte škakljivo, jer oni će morati da objasne otkud im tolika imovina, šta se to dešava mesečno kod njih, kako to prave kuće, šta radi, itd., itd. Dakle, činjenica je da se izveštaji o imovini i prihodima podnose na početku jedne godine. I sve vreme to, naravno, rade ljudi koji su zaduženi i pored mene radi dok sam bio dole. Moja se imovina ni za jedan jedini evro nije promenila 12. godina unazad. I to je lako vidljivo i to ćete vidjeti iz ovih papira koje mogu da vam dam. Nakon otimanja vlasti 28. oktobra, postoji neka obaveza, ko tu sada se seti, da recimo za mesec dana posle toga podnesete izveštaj o tome, pa još dve godine, nije podnet izveštaj, to se desilo i Saši Miliniću, pa je, to je prekršajna prijava, nije krivična prijava, jer se praktično od imovine ništa nije promenilo u tih mesec dana, odnosno u toj godini 2014. što se tiče moje imovine. Ali da bi sve stavili ad acta, nadam se, ja predlažem dve stvari. Prvo da vam ispričam šta je to moja imovina, a onda da vas pozovem i zamolim da vi odredite, a Palčić je tu, kad ćemo da popijemo kafu kod mene u kući, da vi vidite moju imovinu. Što je lako proverljivo, vidljivo, ničeg nema, što nije jasno. Možemo i odmah posle konferencije, ali pošto ja imam i s Vladikom neke dogovore, znači možemo sutra. Ne možemo, možemo ponedeljak utorak, kad hoćete. Da odem. A šta je moja imovina? Mislim, samo da vam to ispričam, što je jako bitno da to znate. I kad to budem zaključio, vi sami onda kažete šta mislite o tome. Ja imam nasleđenu kuću u Pčelicama, gde sam rođen, znate koja je to kuća, kuća je stara preko 200 godina, i to je nasleđe. To je bila prva škola u Pčelicama dok je bilo selo, i ta kuća izgleda isto kao pre 30 godina. Ja imam stan u ulici Ljubomira Jovanovića, nasleđen po majčinu liniju. I imam kuću u kojoj živim u ulici Andra Marinkovića broj 43. Pored ovoga što sam pomenuo, nasledio sam još dve stvari koje sam otuđio, a da bih rekonstruisao i napravio potkove na kući u kojoj živim. Dakle, majčina kuća na semaforu Stanovo je rušena pre skoro 20 godina i na ime toga smo dobili stan koji još uvek u vlasništvu mom i lokal od 43 kvadrata upravo u novoj zgradi na semaforu i nasledio sam i stan u ulici Ilindenskoj od dede svoga po majčinoj liniji broj 8. Da bih uradio potkrovlje u kući u kojoj živim, rekonstruisao kuću, ja sam prodao lokalo 43 kvadrata i stan u Ilindenskoj i uzeo kredit koji možete da vidite u Intesa banci 2007. godine od 22.000 evra. To je mnogo više nego što je to koštao, ali je to bilo potrebno meni tada. I to je sve što ja imam.
Dakle, sve je nasljeđe i iz nasljeđa rekonstruisana kuća koju sam pomenuo, pa vas molim, dakle, da u narednim danima, samo kažete dan kad pijete svi kafu kod mene, da to vidite. To nam treba 10 minuta, 15, da obiđemo sve o čemu pričam. Za razliku od toga, i ovo je sve prijavljeno, pazite, apsolutno ono što imate dole, to je sve prijavljeno kako stoji tu. Jeste greška što ja to nisam uradio, ali ko da se seti kad vas neko na onaj način svrgna, to je sve trebao da radi neko ko je to meni radio i ranije, dakle, konstituci sa mnom, ali to je možda prekršaj, ja ne vidim da je to krivično delo, to ne može da bude krivično delo. Elem, to ćemo da vidimo, nadam se, zajedno. U isto vreme vi imate neverovatnu situaciju da vam to podmeće neko, naravno da ne mislim, nikako ne mislim na Agenciju za borbu protiv korupcije ili nekog drugog, nego to pompezno najavljivanje na način kako su to najavili da se priprema kampanja koja je jako bitna i jeste bitna. Ta kampanja mora da da odgovor na mnoga pitanja, ti koji će biti prozivani na određen način treba da budu prozivani od građana, ne od mene. Jer će biti potrebno dati odgovore na mnoga pitanja oko funkcionisanja grada i oko imovine tih koji to prozivaju sad mene. I to je, dakle, čitava priča, a da vas vratim na prethodnu priču krivične prijave organizovanom kriminalu za neku štetu koju sam ja naneo gradu. Vrlo sam spreman da do detalja pričam o tome, mislim da sam vam to jednom rekao, gde je to sad? Nema ga. Budalaština, glupost, podmetanje. Ako to analizirate, ja vas molim da jednom, a možemo i sada to analiziramo, vidjet ćete to bilo izuzetno na kraju korisno za grad. Dakle, u trenutku kada smo pred kampanjem, ili smo u suštini u kampanji, vi čujete to što čujete. I neke moje poruke, a ja vas molim i verujem u to, da ćete učiniti građanima i grada i Srbije, će biti jako jednostavne. Ja sam rođen ovde, Čukundedovi su mi rođeni ovde i od meni se sve zna. Dakle, Kragujevčanima nemam ništa da objašnjavam. Ali ovo je neka poruka i građanima Srbije koja se šalje i u jednoj prijevi i u drugoj vezane za mene, a možda će i dalje. Postoje stvari koje mogu da se oproste. I građani Srbije, znajte, pitajte Kragujevčane o svima nama pa i o meni. Ja mogu da oprostim da mi neko kaže da nisam dovoljno visok, da nisam dovoljno lep, da sam dovoljno mator, ali da oprostim da mi neko podmeće stvari vezane za obraz, imovinu, korupciju, moral, to neću. To više meni neće biti politički protivnici, nego nešto mnogo veće. I to upravo oni koji su ogrezli u glupostima, budalaštinama i uvećali svoju imovinu na stotine puta. To bi bila neka poruka. I to je sve što imam da vam kažem. I samo vas molim da ostanete onako kako mislim da jeste, da objektivno javnost vidi sve ovo, a naročito onda kad budete došli da popijete sa mnom kafu i vidite gde ja to živim, šta ja to imam, šta sam ja to stekao, ja vam kažem da jedan jedini evro za 10 godina vlasti, dok sam bio gradonačelnik u periodu 2004-2014. nisam uvećao svoj imovinu, smanjio sam je, dakle imam manje jedan lokal od 43 kvadrata, potpuno nov, manje jedan stan u Ilinskoj, broj 8, i naravno sređenu kuću u kojoj sada živim kao čovjek. I to je sve.